Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je Ivica Martinovski. Ivice, hvala ti puno što si se još jednom odazvao u mom pozivu. Ništa, hvala što si me pozvao i što si me najavio. Ovo je najbolja najava do sada, ikad, verujem. Ja. Da, pa baš... Da. Da, mislim ti si ovako... Da li sam ono, geopolitički, bivši berzanski trgovac, Ivica Martinovski, to je to. Ali ti si izuzetno precizan geopolitički analitičar, jer sve što si rekao, ja kažem još jednom, to smo govorili pre emisije, nažalost si si pogodio. Nažalost. Ali, znaš šta bi bilo? Da. Kaži, da. Pa tu kažem, nažalost si sve pogodio... Ali to je surova realnost, mislim, neki kažu da si pesimista ovako onakav, jednostavno ti realnost predstavljaš onakav kakva je, bez ružičastih naočara, što sad svi vidimo u kom pravcu ide. Evo od K19 kada je bilo, pa do sad mi idemo sve iz veće u veće ludilo i to jednostavno proces se vidi na delu taj. Jeste, i taj proces je nezaustavljiv, ne može nikako da se zaustavi, taj kamen koji se kotrlja od gore ka dole ne zaustavlja, posebno evo na mikronivou cikličnom od 2024.35, to je 7. maj ove godine, do 2028.65, negde avgusta, ne znam tačno sad koga, 2028. mi idemo ka depresiji totalno, znaš, evo već smo ušli izgleda u recesiju, prva dva kvartala su recesivna. Ako bude 8 kvartala za redom, ućemo depresiju, najvjerojatnije i do depresije, a do 8 kvartala to ti je 2 godine, a mi do 2028. Boga mi još imamo 3,5 godine, 4 godine, da giljamo do te okretne tačke, tako da ne možemo nikako to da okrenemo, znaš, ja se to šalim malo, kao ajde da vidim, neko ko će da mi otmeš majse, to ona, od Beogradskog sindikata, ona, da, obezbeđenje, radi sleko koje da klopaješ žamari. Da. Mi kažu da sam stalno u nekoj fazi depresije ili šta znate, malo je se našalim, da. Ili da sam pesimist. Da. Nego, stvarno pokušavam, budem realan koliko je god moguće. Dobre stvari sa druge strane nam prolazi, kažem, evo pričali smo nešto ispod tepiha, dobre stvari su to da imamo eto, struju, vodu, hranu još na stolu, plate ko radi, znaš, to je dobra stvar. Međutim, ove stvari koje se dešavaju na negativne stvari nisu viđene ne samo od Drugog svetskog rata, nego bukvalno spojen Prvi, Drugi svetski rat i možda Napoleonovi ratovi, znaš. Da. Jer progresivno će da nastradamo u odnosu na sve te ratove. Znaš, mene je u glavi sad jedan takozvani war indeks, ratni indeks koji je Martin Armstrong, ja mislim, još 1979. godine nacrtao i grafikon. I gde sam ja povlačio neke crte, kao što se radi na berzi, recimo, gde broj ljudi koji će da nastrada je katastrofalan. Znaš, nije problem čak ni da izgubiš posao, ni da budeš malo gladan, ni ovo, ni ono, nego je problem sa najgorim ishodom, znaš, to je direktna posledica gladi, direktna posledica rata, direktna posledica bolesti budući koji dolaze. Znaš, ova banda, evo sad planira nešto, neka nova zatvaranja, pokušaće sve da urade kako bi predupredili taj ciklus unutrašnjih građanskih nemira, odnosno građanskih ratova, da nas drže u pokornosti, kuće se ne bi pobunili protiv prokletog reprezentativnog sistema demokratijeg. Ali s druge strane znaju goveda da stiže pravi ciklus bolesti. Tebi sam rekao pre emisije, on je krenuće 2026. do 2028. neće zaustaviti. Moja strahovanja su tada... se vraćaju stare bolesti, ne ove lažne ptičji grip, papagajski grip, majmunski grip, ne znam, bolest X, bolest Y, imam hromozom X, imam hromozom Y, nemam, nego mislim na kugu, koleru, tifus, velike boginje, tako te stvari, razumeš?
kose, ono, znaš, Da. stvarno kose, strašno, tako da, znaš, mi sad iz ove vizure 2024. još ne vidimo to sve, ali Boga mi ovi u Ukrajini vidi. Evo da se vratimo i na taj rat, po Armstrongovim nekim procenama, i to su ukrajinski podaci, da je tamo na njihovoj strani izginulo 1.100.000 ljudi, sa tendencijom naravno rasta. 600.000 vojnika i 500.000 civila je Civilno. tamo izginulo. Nešto sam došao nekih ruskih podataka, da li su istiniti, nisu, ali negde oko 65.000 ruskih vojnika sa Wagnerom izginulo i možda još malo manje civila. Najverovatnije da je u pitanju opet ciklus od 8,6. Ruski gubici u odnosu na ukrajinski. Naš, Da. jedan Rus u odnosu na 8,6. Znaš, to je, meni je odvratno da pričam, ali stvarno je tako. Znaš, kad ti pričaš o podacima, ono, mrtvih ljudi, to je, ne možeš se osjećaš dobro, znaš, ono. Da. Ali eto, to je surova istina, znaš. I baš se ne osjećam dobro ni kad pričam ovo, ali ajte, eto, moram da kažem, jer istina boli, znaš, ono. Kako se kaže, bez bola nema ljubavi. Da, Da. no pain, no gain. Da. Da. Jeste, ali baš mi, evo, od KD-15, kada nas je ona pošast, evo, mi idemo sve iz većeg u veće, idemo iz veće u veći problem. Ajde da vidimo, da to ono ko će da mi otmeš majster, što kažemo. Ajde da vidimo da ne bude tako. Nema, neće da može, što bi rekao Srećko. Tako da, Da. kažem opet, ciklus je nemoguće izbeći. Može da se ublaži, možda može malo da se produži. Uglavnom ovi te stacionarni ciklusi ili Da. stacionarne frekvencije ciklusa, one naš stoje i gotovo da njih ne može ništa ni da deluje. Znaš, oni se Da. pojavljuju konstantno određenim vremenskim periodima, zbog opet ljudske prirode, i da ne ulazim u tu dubiozu psihološku, ali ti skalarni takozvani talas, kako ih ovde zovu, Teslini talasi, šta Tesni, je, znam, da. da. Nešto sam baš čitao o tim talasima, da je Tesla provalio čak da su oni 60 puta brži od brzine svetla. Međutim, nešto se razmišlja o tome, pa najverovatnije da oni imaju beskonačnu brzinu. Znaš, ako se taj talas skalarni prostire odavde, pa 10 milijardi godina svetlosnih dalje u ovoj dimenziji, ti kada načiniš neki uticaj, kada napraviš neki vektorski ili šta ja znam, nekom silom na taj Da. Na tu frekvenciju ili na taj frekvenciju ciklusa, ona se automatski oseti i na 10 hiljada milijardi svetlosnih godina, naš, Da. ono, na kraju vas i on. Tako da izgleda to. I zbog toga, evo, ne možemo da nikako da pređemo taj ciklus internacionalnog rata, znaš, koji je stacionaran, koji eto, 86 godina od drugog svetskog rata ili 31.400 dana, bit će na 2025. Tako da ne možemo nikako da ga izbegnemo. Znaš. A kompjuter Armstronga je već to izračunao da će vrh biti 2024. na 27. Nešto sam slušao i nešto što govore neki monasi, da smo mi u tom drugom ciklusu od 49 godišnjem ciklusu. Prvi smo izgleda već prošli, to baš na ciklus rata kada je kompjuter provalio će biti 2014. 7 godina, 2020. to je taj COVID ciklus lažni, pa onda ovaj ratni ciklus 2020. 27. dva ciklusa ruska, dva kineska i zmijski ciklus. Ono, veoma blizu, i to najverovatnije njegovo krunisanje, ne do Boga, ono, ali na 31,4 godine od nuklearnog rata. Ono. Pa evo, vidjeli Pa smo. taman kada krenemo da se obnavljamo, pošto je to Armstrong je rekao da će negde 2037. godine da zapad specifično dođe na ovaj nivo iz 2020. jer 10 godina će trajati obnova od rušenja od ruskih ovih nuklearnih vakcina, kako ja to kažem. Ali mora da dođe do tog crash and burn, znaš, da se to ne desi. Da se ovo sve ne desi. Da.
Oni bi već i počeli sa čipovanjem, verujem ja. Znaš, taj transhumanizam neće da stane ni ovim ratom, eto, o tome smo pričali. Govorio sam ti da je to taj takozvani slingshot move, Da. ono gde trend ide, pa će doći do pada, pa opet rast, ono, međutim, sabiraju se tu te sile vektorske, frekventno-ciklične, i onda će da ide do vrha, neslavnog tog vrha, ali njegovo neće da traje večno, znaš, tih 7 godina, da li će za 3,5 godine biti govedo ocareno, što se kaže, ono, ali to lažno carstvo neće ili kraljevstvo neće, traje dugo, znaš. Da. Taman kad budemo izašli iz jednog problema, počnemo da izlazimo iz te depresije, i to će da traje, boga mi, i dalje, ući ćemo i od 2040. u šestu industrijsku revoluciju, ovu petu ćemo da preskočimo jer će biti gadna, zato što je, kako kaže Armstrong, bit će industrijska revolucija na drva. Znaš, ovo je sada četvrta industrijska ova informatička elektronska, od 2028. mi ulazimo u petu industrijsku revoluciju na drva. Mislim da ti je sve jasno. Da. O čemu se sve tu radi, znači osnova pokretačka ekonomija energetska biće drvo. Posebno u početku. 2 godine posle nuklearno će biti najteže, ubedljivo. M ciklus gladi, M ciklus bolesti, konfliktni ciklusi pljačke, raje da bi prehranila svoje dece, morat će pljačke. Naš čovjek da bi prehranio dete svojima dotima. I Da. to već čujem kod ljudi, znaš ono, a ja sam to govorio još pre 5 godina. E sad sam počeo da čujem to i direktno od ljudima. I kaže, ima da otimamo. Ba to, a? Biće haos. I, znaš, užasava me to da je jedan ovakav, eto, čovek kao ja, koji za sebe uopšte ne smatra ni pametnim, ni punim nekih informacija, ono kao hard disk, ono, upoznao sam ljude sa memorijskim pamćenjem, fantastično i sve, da eto, da baš ja to, da to iznesem tako raj narodu. Da, možda sam ja to kriv, ono, molio sam se Bogu za te stvari, pa kad mi je dao, malo sam si pokajao, znaš, Da. nije baš to i lako izneti da govoriš o svemu tome. Znaš, ono, stegnete nešto. Ne stegnete ovde prvo. Ovde steže, znaš, ono. Da. Mislim da imam i tuđe srce, da si imao operaciju srca, mislim da bi me i to srce steglo, ali tako je, znaš ono. Hteo sam, eto to. A nisam mislio da će bude baš ovako katastrofalno. Znaš, ja bih volio da sve bude lepo, da bude okej, okay. Ali ne može ništa bez tog takozvanog crash and burna, znaš, da bi došlo do promene, te revolucije takozvane u ljudskom uopšte razmišljanju mora da se desi promena, a promena je jedina konstanta. Da. Jedina konstanta je promena. Sve ostalo je manje bitno odnosno na to i šteta što će ova promena bude bolna, ali mora tako. I očigledno da mora. Evo i na otvaranju olimpijade oni su to rekli. Izrugivali su se hrišćanstvu koji se pozivaju na jednakost i bratstvo. Mislim, kako je to ako ti jednu religiju nipodištavaš, znači to je jednoumlje, to je destrukcija. Onda onaj bledi konj, mi dobro znamo da je to iz Biblije donosilac smrti, znači oni su nam to najavili. Da, naravno, znaš, s tim što ti ljudi koji su na toj negativnoj strani, oni misle svi da će to da bude lepo po njih i da prežive, znaš, da žive na našim kostima, na Da. našoj nesreći. Neće da bude tako. I oni će da nastradaju. Jedan deo kukolja, šteta, će da prođe kroz sito, znaš, pa će da zagadi onaj sledeći ciklus, ali ovaj, mi smo ovde već pri kraju, već smo gotovo na dnu. Ima još da se propade.
Što bi neću grešim dušu, ono, da. Ovo nije dno. Znaš, ima još do dna, do mulja. Mi smo sad tek ugazili u mulj. Znaš, a dno je do ovde kad dođe, znaš, ono. Da. Tako da mi konstantno uspešno propadamo u lošu stvar i to sam isto rekao u par emisije da ja oni koji su hipersenzitivni, oni mogu i da osete to zlo. Da ja ga osetim, ja mogu da ga sečem ovako. Zlo možeš da sečeš već. Osete se te frekvencije, ne mogu to da objasnim šta je, ali se oseti, znaš. Obična raja isto oseti, ali jedina stvar koja u čitavoj ovoj zavrzlami gunguli, peripetišta, kažu Grci, da, je ta ljubav koja nas održava u životu, čini nas sretnim i u ovakvoj depresiji, recesiji, bolje reći, trenutno. Eto, imamo volje za život, radimo još, borimo se da preživimo. I to je ono što me raduje. Da. To je ono što me raduje. Evo sad, znaš ono, valjda čovjek treba sve da izgubi da bi neka mala stvar, ono, nebitna bila, znaš, ono, zanimljiva i sretna. Ko malo dete, znaš, on nije rekao Isus džabe, budite ko Ko deca. deca, da. Da, izgleda da je to, da, znaš, i ono, bukvalno, kako kažu sveti oci posle tog prokletog rata, ono, ljudi će da idu kilometrima da bi došli do drugog čoveka i reći mu, brate moj, Da. što vide drugog čoveka, drugo ljudsko biće, ono, biće sretnije, ono, zamisli to. Ne moraš ništa mi daš, samo daš da se zagalimo, izljubimo, da tu si, ono, znaš, nisam sam. I, da, tako da, biće i toga, znaš, ono, ti dobrih stvari, pozitivnih. Ali ove negativne stvari će sada da i preklopi na neko vreme, pa posle toga kako već ide obnova. Da. No on, vidiš šta se dešava konstantno na dnevno-političkom nivou Da, i tom da. geopolitičkom nivou, to su stalno ludila satanistička, to su ubistva bivših predsednika, videli smo. To je, i o tome sam govorio, o tome Armstrong govori već godinama da će da ga zveknu. Eto. A za Sreću Trumpa? nesreću po njega je da ga nisu ubili, A za ali Trumpa, da. možda ga ubiju drugi, iz drugog puta, a i oni žele sada da započnu rat, evo i tu stvar da kažem, da ako kojim slučajem pobedi, imaju onu opciju broj 2, Trump da ga uvuku u rat, da on ne može da izađe iz tog rata. Zato hoće sada do septembra, eventualno maksimalno do januara, do pred njegovu inauguraciju, Inauguraciju. da gurnu ovaj svet u rat, posebno Ameriku, da možda izađe. A šta je pitanje, kako će to da urade, ali to su im planovi. Pa evo sad i na Bliskom istoku se, mislim, Da. Bliski istok gori, ali da se dodatno pogorša situacija, jer evo Iran najavljuje odmazdu veliku za ubistvo lidera Hamasa u Teheranu. Tako da Da, da možda u bude Tehranu. to, evo, bude to baš upravo to o čemu govoriš, da uđe i Amerika zvanično u rat na Bliskom istoku iz kog neće moći da se izađe. A pa i sad ovo, a do pre nedelju dana taj ludi Netanjahu je bio sa Trumpom i Trump je rekao, eto, ako ja pobedim, ovi će da vas uvuku u rat. On je odmah raspizdio po Teheranu, odmah je, znači, to je ubijen, je tako, lider Hamasa Hamasa, ili da. Hezbolaha u Teheranu, Ne, a ne. Hamas sa, da li drugi čovek je ubijen, gde, ne mogu se setim, nija da li Siriji, Libanu, Da. negde. Uglavnom, dva vrhovnika neka u tim njihovim organizacijama, Hezbolah i Hamasa, su ubijeni. Mnogo je gore ovaj što je nastradao u Iranu, kako bi Iran uvukli u rat i kako Da. bi u stvari Ameriku uvukli u rat, o čemu su govorili sveti oci i govorio sam ja da će napasti Amerika kad tad Iran, ono, to bez Da. daljnjeg. Znaš šta? To ti je borba između Amerike i Irana kao borba između Rusije i Ukrajine. Da. Ukrajina ne može da pobedi Rusiju, znaš, to je Da. nemoguće.
Isto je tako i sa Iranom, on ne može da pobedi Ameriku. Znamo i šta će se desiti, ući će na teritoriju Irana američke trupe, ono, ali sa Persijskog zaliva, ovi će da se bore fanatično. Kad ne budu mogli, Rusi morat će da se spuste, Znaš, da će tada biti u to vreme i zatvaranje Bosfora, tada će izgleda najvratnije uveliko i Erdogana da skinu, jer ciklus političkih promjena za tri zemlje, gde smo i mi umešani, kada je bivša Jugoslavija ušla u 1953. godine, bukvalno u NATO, Da, tako. nezvanično, i dodaju se 72 godine, to je jedan osnovni ciklus političkih promjena, dobio se 2025. Tako da se pravi polje zla za rat 6 milja. I glavnu okretnu tačku ciklusa internacionalnog rata Konstantinopolj. Tako da Konstantinopolj je na horizontu. Rat 3 dana mraka je malo dalje. Ovo je već možda prešao horizont, ovo je rat 3 dana mraka nuklearni je na horizontu. I mi smo prešli već tu tačku bez povratka, evo upravo ćemo preći da li ove godine ili do januara. 100%. Da. Nema. Sad, nije jednostavno na lep, fin način, posebno narod na zapadu, raja na zapadu, nije smogla snagi da shvati šta se dešava iza zavese. Ono što se dešava u geopolitici, što se dešava na dnevnopolitičkom nivou, to su samo senke onoga što se dešava iza zavese. Zavise, da. Senke, ono što se dešava iza zavese, a motor je iza. Motor je kod tih velikih moćnih familija, motor je kod jakih političkih familija, znači ta ekonomsko-politička oligarhija, posebno zapad, mada i u čitom svetu ona razgranata i razvijena, to bez daljnjega. Da. I oni bukvalno prave ovo sve što mi vidimo, da. Pokušavaju da nas pobiju što više, to bez daljnjeg. A pokušali su na, po znacima navoda, fina način. E, sad su videli da je najbolji način nuklearni rat, znaš, ono, za 3 dana pobiju milijardu dve ljude, to je to, znaš. I onda oni vide tu jednu iskru budućnosti za tu bandu, a to je promena sistema, ali na njihovu stranu. Kao što kaže Klaus Schwab, ono, 2030. pa Da. ali neće da ide sve tako, propašće im ta agenda, barem na neko vreme, barem na tu 31,4 godine, dok ne uđemo još goru agendu, znaš on. Jer to spajanje čoveka i mašine, ne vidim prekid toga, znaš on, taj transhumanizam takozvani. I nije za džabe kada je neki monah isterivao nekog zlog duh iz nekog čoveka i baš pričao sam nepomenikom i on je rekao hoću da napravim, kako je rekao to, mašine od vas. Jer on nije sposoban da napravi ljudsko biće, znaš, Da. onda mu potrebna neki spoj duše naše i mašine da bi on mogao da ovlada nama. Znaš. I ide se ka tom. Evo, na kraju smo četvrta industrijske informatičko-elektronske industrijske revolucije, peta ova na drvo, 2028. 2040. vidiš 12 godina, to je Da. ciklus i po, manji, minijaturni ciklus i po, 8,6 godina plus 4,3, a 8,6 je, da ponovim još jednom, 3141 dan, pa još pola od toga i onda se ulazi u šestu industrijsku revoluciju koja ima i svoju simboliku. Ako treba i da se crta, eto, nema šta se crta. Šesta industrijska revolucija. Šest, šest, šest. Znači, moraju da se poklope kockice. Nije pametan onaj koji ima hard disk u glavi, koji ima memorijsko pamćenje. Onaj koji može, eto, da sagleda čitavu sliku, taj, ono kako kaže Armstrong, connecting all the dots. Povezati sve Sve tačke u tačke, da. sliku i dobiješ
mozaik. Da, i postaneš keramičar. Da. Ba, pa mogu si tako da me najaviš. Sljedeći put najavi Ivica Martinovski keramičar. Keramičar, da. Da. Eto. Molim lepo, znam da ti složim pločice u WC, što slažem pločice, razbijam, Da. što mogu da ti doteram pod konac, ono laserski precizno, pa to je neverovatno. Da. Sljedeći put sam keramičar. Važi, dogovoreno to. Kad se nađemo, nemoj da zaboraviš. Imaću Da to na umu, da, najavim neću zaboraviti, da. tako. Kako ti ovo, Ivice, sve izgleda oko Rio Tinta? Da li je to toliko potreba za litijumom ili jednostavno da nam da ostave pustoš i razvalinu od Srbije da se napravi? Jer nije samo i Rio Tinto, evo istočna Srbija, gore Bor, ne, Bor Majdanpek, to je već Da, razvalina. Majdanpek, Bor tamo, da, ono, to je strašno, od moje baš žene, njena majka žive u Majdanpeku, ono, to je, ono, bio nekad mrtav grad, pa je ona radila tamo kao socijalni radnik, ono, pa, Da. razumeš, ono, i sad kao, evo, nešto su živnuli, ali, znaš, to će da se nastavi i dalje, i ta kopanja, i to sve, jedino ovo sa Rio Tintom je pitanje, znaš, da li će im uspeti, a i ne kažu da džaba opet neki sveti oci da taj deo uže Srbije će bolje da prođe nego Vojvodina gde sam ja, zašto postoji vode Da. u planinskom delu Srbije, dok u Vojvodini voda je posebno zagađena i duboko je, ono, da dođeš do zdravlja i Da. pijaće vode čiste. A tako da neće da im uspe ovo, znaš, ono, i agenda im ne ide, znaš, mi smo pred trećim svetskim ratom, kakvi automobili koji lete, kakve litijumske baterije, automobili na, evo sad ima ovo na sov, bukvalno, ove baterije, provalili Kinezi nešto i šta ja znam, ono, Tesla zainteresuje već za to i, biće, to je samo početak ciklusa građanskog rata, znaš, mi smo već u građanskom ratu, posebno od 2020. godine kad su nas zatvarali ono prvi put, ono, i na globalnom nivou i na mikro nivou. I ovo ne može da se zaustavi, znaš, ono. Znaš, i džabe Vučić priča tu nešto, evo, uzeo podatke od Martina Armstronga, će počne rat sad u septembru, eventualno do januara, kad je bio na onom Die Welt Woche, a to je ova alternativna televizija, može se kaže, najveće na nemačkom govornom području, znaš, ja hoću da ispratim, ono, ne često ide u Rusiju i šta ja znam čovjek taj, ono, ono, video je šta se dešava, znaš, iza zavese, jasno me. A i mnogi ljudi tu su dolazili baš u tu emisiju koji su baš imali intervjue sa Martinom Armstrongom. I pitali su ga u blogu, evo, predsjednik Srbije uzeo podatke od vas, pa kaže, on indirektno rekao da jeste. A ja da sam rekao, Vučiću, neće te spasiti ni Sokrat, znaš, ono. Jer ono, ma, da jesi krao, jesi. Jeste svi komplet krali na čitoj političkoj sceni, ono, od 75. ono, Da. bukvalno, a posebno 90. znaš, ono, to su ogromne pare i, znaš, ono, i zato i tih 43 milijardera i 33.000 milionera i ne znam koliko, Milioner. znaš, u Srbiji, a ovaj ostali deo raje iz dana u dan živi, znaš, ko Rambo, Da. Rambo, how do you live, day by day. Eto, Da. postali smo Rambo, napravit Rambo. će Rambo od nas, znaš, ono što je Da. najgore. Pa da, ima se pretvorimo u čudovište, znaš. Ono. I stvarno je tako, i da neće da mu pomogne ni Sokrat. Opet govorim nešto i o budućnosti, o toj futurologiji Srbije, te kad dođe gazda, kad mi pređemo iz ovog prokletog reprezentativno-republičkog sistema u carevinu, sad pitanje samo koliko će raje da prežive, da dočeka tog cara u Kruševcu, to je, zna. Da. Ali to mora se desiti. To je ono gore na mestu i daj ti, možda radiš da durviš na glavi, rekao glavni gazda i to je to. Rekao Bog i tačka. I mi možemo, kako ono kaže se, da što sam pričao, mi pravimo planove, a Bog se smeje, Bog se znaš. smeje, tako i da. Majke mi, znaš, ta stvarno, ta, ja sam to iskusio na sobstvenoj koži milijardu puta, znaš, Da. tako da to mora da se desi i da će da bude to jurnjava za tim kukoljem koji je pobegao u inostranstvo i prebacio kapital preko, pa da se odradi neka agencija ala Simona Vizentala, znaš, on. Da.
Eto, nešto sam ja i čitao njemu da je on imao probleme od strane Mosa, da nije mogao tek tako da dođe do svakog kukolja nacisti. Zato što su se slizali sa njima, što i sad vidimo u Ukrajini sa Zelenskim i nacistima. Pazi, ti spojiš, ne spojiš. A zanimljivo je to da je zlo veoma onako plastično, znaš, i može da se spoji. Nespojive stvari, ono se spajaju kao što vidimo sad. Nespojivo zlo se spaja. Znaš, da. I evo, spojilo se. Meni to nije ništa čudno, zašto mi je jasno kako to funkcioniše. Znaš. Mnogima to nije jasno. Jao, kako? Evo, dobri su Ukrajinci, vidi, imaju Jevreji na ovaj vrhu. Znaš, kao. Sada to treba nešto da znači kao da su oni dobri. Ili, da. Šta, pa, to, nisu. Ali očigledno da dobro znaju da lepe plastiku, znaš, ono, oni plastičari. Da švajsuju. Da švajsuju, da. I... Grdne muke ne volje, ali... Da, kako kaže, ono... Neki će te poginite, neki će se vratiti. Neki će se vratiti, znači, pa da, sve ide ka tome. Ne. Sve ide ka tome, evo, očekuje se... Ne, to je malo, to je smešno, ali stvarno je tako. Evo vidiš da kako i raju će da guraju u rat, ono, posebno mislim na ovu zapadnu. Da. Raju kako će njih da gurnu sa tom velikom ekonomskom krizom. Da raju neće da ima šta da jede, pa će da kaže, evo, idete u vojsku na ruski front. Imaćete 2-3 obroka dnevno, možda će i vaše žene i deca nešto da imaju. Da. Znaš, one se već pripremaju te tačkice i, znaš, ono, kako je bilo za vreme tamo 80. godine, nešto nije bilo kafe i nafte, pa da, su da. Bili oni partner. Da, ja sećam koliko je toga, a ovo će, tako će da krenu, znaš, on, tačkice, par, ne par. Možda izlaziš, ne možda izlaziš, znaš, da te kontrolišu. Da. A, u ovoj sad fazi izgleda da im ti satelite ne rade baš kako treba, mislim, na ovaj Starlink, ovaj, to sve. Za sad služi kao neki opit, bukvalno treba u ratnom stanju gde Ukrajinci imaju internet, eto, pa mogu da nešto rade protiv Rusa, ali problem je u sledećoj, to je šestoj industrijskoj revoluciji, da će najverovatnije putem tih frekvencija satelita, pretpostavljam, neće biti ovog žičnog interneta ili šta ja znam, tako nešto, da bi mogle prate raju totalno, ono, da bi mogle da kontrolišu ponašanje i da bi mogli kontrolišu dušu. Nije u pitanju više ni ono da kontroliš šta kupuješ, šta, kakve su ti navike, nego dušu da ti kontrolišu, da. Ti iskvare dušu, to je. Da. Zato će se te buduće frekvencije koristiti. Evo, kada je bilo, da se vratim samo još jednom na olimpijadu, kada sutradan je nestalo struje u celom Parizu. Da. To mislim da je isto neka najava. Upravo možda je to najava 3 dana mraka i svega toga. Ovako na prvu loptu, to mi pada na pamet sad. 3 dana mraka, to je samo nuklearni će toliko da traje. Koliko će posledice da traje? To je pitanje. To mogu da budu meseci i godine dok ne dođemo do struje. Znaš? Da. Jer problem je, recimo, ako zviznem neku nuklearku gore u onom baš satelitskom delu, a i to postoje ti takozvani ratovi zvezda. Kako kaže ona, da, čitao sam ja neke brošure o tome, to je taj specijalni rat, znaš, ono kad da. Dragan, kako se za Bilogređ priča, bombarderu, da, čitao sam ja nešto o tome, neke brošure, da. Taj, specijalni rat unutrašnjeg i spoljnjeg neprijatelja, slušaj, Mario, nemoj da. Znaš, i tamo ako ode i malo u svemir, pa pukne neka nuklearka, ona može godinu dana da blokira ceo taj saobraćaj u orbiti, naš orbitalni saobraćaj, tako da i to na godinu dana, ono čak što više. Da. Ti elektromagnetni talasi koji su katastrofalni za tu tehnologiju i svašta će tu još da se izdešava, znaš, ono, i ne kaže se za džabe, ne kaže Armstrong za džabe,
Od 2028. mi smo u petoj industrijskoj revoluciji na drva. Na drva, da. Osnovni pokretač u početku bit će drvo, nema nafte, nema gasa, nema struje, kakav internet. Internet će bude, u što je nekad bilo lepo kad smo džođili na internetu, zezanje, ovo, ono, na. Neće bude ništa toga, ovo je naša emisija tu. Da. Koja emisija? Naša. Da, da. Pa evo i u Americi sve se više gradovi, zapravo sve više se gase radnje, evo recimo u Hollywoodu, u centru Hollywooda, on je prazan maltene postao, sve je to zatvoreno, sve je više bez kućnika, pogotovo od kada 19 kredite nisu mogli da isplaćuju, to su gradovi čitavi sa ljudima. Pa uglavnom sve te demokratske države, znaš, kojima vladaju demokrate su u velikim problemima. Raja beže iz tih država što su podigli maksimalno poreze, a porez kapital ne trpi porez, znaš, da. I privreda ne trpi porez. Da. Ne možeš ti da podižeš porez, a da kažeš ja radim za dobrobit neke zemlje. Ne. Mali porez i jaka ekonomija. Veliki porez i uništavanje ekonomije. Da. A, čak šta više, evo recimo sad u Njujorku se za bagatelno prodaju za 97,5% što Armstrong pisao u blogu, pad ovaj, nekretnina, cene nekretnina, ali znaš koji posebno nekretnina? Nekretnine koje su vezane za biznis, za posao. Znači, ta cena nekretnina, a to će da se nastavi naravno i dalje kada Amerika bude direktno pod, kad bude Raja osjetila da će biti direktno pod ruskim nuklearnim napadima, možda zamisliš ti taj panični taj ciklus, ono kakav će da bude. Rasprodaja, gde da bežimo, u koje grade, New York će da bude na meti, Washington, svi ti veliki gradovi, znaš, ono. Najvratnije da će početi da skaču cene negde gde neće biti zahvaćeni ovaj nuklearnim napadom. Isto tako i kod nas, ovaj, Beograd kao glavni grad neće da preživi. Ono. Expo 2027, te gluposti, leteći tanjiri, odnosno kako, leteći ovi automobili. Ne, no pa saran, to ne može da prođe. Da. Ne može to da prođe, tek tako. Što je za priča za malu decu, za, znaš, mislim da sad i mala deca ovaj, počinju da shvataju to. Da. Da. Isto se dešava i, kažemo, ono, paralele su gotovo identične. Ogromni dugovi, ta suverena dužnička kriza, takozvana uništitelje civilizacija, eto mogu da je nazovem, civilizacija država i država gradova, i u svom punom jeku, a tek će biti na vrhu ovaj, kada ne budu mogli da prodaju dug. Znaš, onda se baš totalno raspada sistem, mora da uđu u taj default na isplatu dugova, i zato oni hoće rat, znaš, ta politička oligarhija posebno, da bi zadržali sistem ove reprezentativne proklete demokratije, i jedino tako mogu da uđu u default, u neisplatu dugova. Evo, oni su to počeli da rade, uradili su sa Rusima, maznuli su im 300 milijardi, isključili su ih iz Swifta, to su videli Kinezi i ostali, zato je BRICS i nastao, znaš, kao alternativa svetskom finansijskom sistemu. S druge strane, šta radi banda? Hoće preko Ujedinjenih nacija, odnosno Međunarodnog monetarnog fonda i Svetske banke, banke za poravnanje, oni su već napravili jednu digitalnu ovaj, valutu i da dođu kao spasitelji preko Ujedinjenih nacija u čitavom ovaj, gunguli, znaš, kada dolar, da jednostavno zamene dolar kao svetsku rezervnu valutu, eto kao više neće Amerika da bude hegemon, nego mi će da budemo iz Ujedinjenih nacija, ma ajde šta, ne. Tako da, to ne, nenormalni su, znači to su, da izveš ne izveš, takva, ono, da mi je muka, ono, toga, evo, i to će pokušati urade, ali neće da uspije, znaš, opet sa druge strane, barem ne u ovom ciklusu, da zavladaju čitavim svetom, jer će ovaj, Rusi da prebace taj svetski finansijski centar sveta iz Njujorka u Šangaj, znaš. S jedne strane, Kinezi šta su provalili, znaš, oni sad kopiraju taj američki sistem i jačaju tu svoj, taj svoj srednji stalež, kupovnu moć.
svoju, da vremenom, znaš ono, Amerika je posle drugog svetskog rata jednu paralelu isto da kažem, proizvodila 50% svega što se proizvodilo na ovoj planeti. Sada je to palo, ne znam, na 20%, 15%, nešto tako, ali oni su i dalje svetski finansijski centar sveta. Zbog čega? Zašto svi hoće da prodaju robu Amerima, znaš ono. Oni su tržište to konzumerističko i oni konzumiraju to i svi hoće da im prodaju. Švabe, Japanci, Kinezi, Mongole, znaš ono, ne znam kogod već. Ono. Svi hoće da prodaju njima. Eto su provalili ovaj, Kinezi, ba čak šta više ih je tome naučio i Armstrong kad im je uvodio kapitalizam. Tamo negde 1997. godine su ga zvali ovaj, u jednu ustanovu, pa sada ne pričam šta je on tamo radio i svašta nešto. Ali, ovaj, eto, zbog toga će postati svetski finansijski centar sveta, zbog toga što prave to veliko konzumerističko društvo i gde oni hoće da okrenu taj ciklus da, osim što sad trenutno proizvode. I više su u tom nekom merkantalističkom sistemu, znaš, da i Nemačka recimo, a oni hoće da budu novi Rim, bukvalno, znaš, da sve što se proizvede proda se u Rimu, znaš, sve što se proizvede proda se u Londonu, sad nabravim svjetski finansijski centre, ka Americi da ide ovaj, roba, znaš, i to oni hoće, to će da se desi bez dalje, znaš, ono. To će se desiti bez dalje, znaš, jer opet kajde da se vratimo na osnovu svega, a to je promena. Konstanta promena. Znači, jedino je ona konstantna, ništa drugo. Da. Sve ostalo može se baci u vodu i to će da se desi. Ovim lomom mora tako da bude i da. Moraš, frende, moraš. Na silu, na silu. Na silu, na silu, da, da. A ako i ne shvati, vreme će ga uveriti u to. Vreme... To bez dalje. Znaš šta je problem? Što ovu ciklusologiju, ta nauka futurologije, ili, imaš i ovu duhovnu ovu futurologiju, zvrš kako se zove, ono, da. Ali, to se nauči u školu, znaš, uopšte. Ja bi ovu ciklusologiju ubacio od prvog razreda deci da uče, znaš, ali, ne, eto, ne. Džabe kada ti na ovom, ne na medicinskom, nego na ovom, kako se zove, prokletom, farmaciji, da, eto, da. Ona ima i tu negativnu, ovaj, negativan naziv, ono, iz Starog Zaveta, farmakija, ja sam to pričao, ono, šta je farmakoja, farmakija, ljudi koji se bave vrađbinama i druge ljude leče zmijskim otrovima i piše tamo da ih treba izbaciti iz gradova. A ti, brate, njih imaš ono nauku zvaničnu koja ima to ime. Da. Odakle je krenula ovaj revolucionarni ciklus, ovaj, kakav god da je 2020. godine? Od farmacije. Da. Koja je pravio te proklete vakcine i gluposti ovo? Da. Pa nisam ja pravio, valjda, on. Nego oni. Da. I pazi, ti dan danas ono ne možeš to da okreneš. Ovaj. Vidim da se još niko ne, znaš, ono, ti kad odeš na TV, ono, znaš, ti možda kažeš samo svoje mišlje o ti vakcinama. U stvari, bre, to je zlo, čoveč, to ne bi smelo. Ovi koji govore dobro o tim vakcinama, tu ne, u normalnoj državi, to oni ne bi smeli se pojave na medijima, razumiješ? Da, da. Nema ono ovo dve strane, ne, nego treba da se vidi šta je zlo, šta je dobro. Da se to prvo raskristališe, a i, znaš šta, sada je raje usmerena ka od strane ove prokletih političke oligarhije s jedne i s druge strane na ovaj, kako se zove, na taj jadar i na to sve. Da. Treba da bude i raja usmerena i da se skine ceo politički sistem, ono, i ekonomski sistem da se promeni. Da. Znaš, u tu direktnu demokratiju i u ovaj, da se ide ka carevini i s druge strane da se promeni politički, ekonomski sistem, znaš, da se napravi ili država bez direktne taksacije ili totalno država bez poreza. Gde se Martin Armstrong i Sveti Otac opet slažu, jer nešto sam čitao to, ovaj, o tome da je nešto rečeno da kad dođe Ioannis, odnosno romejski car, da se u romejskom carstvu neće naplaćivati nikakva vrsta poreza, doprinosa, carina i taksi u periodu, sve miš od koliko?
Od 12 godina. Znači, opet ciklus sipu, ja sam ti rekao koliko će traje. 2028, 2040, peta industrijska revolucija. Pa onda oni spavači, ovi koji su spavali 309 godina. A 309 godina je jedan od jačih ciklusa, to je 8,6, kako se vrši interferencija ciklusa, 8,6 puta 6 je 51,6. Šta je što ću ja da imam 51,6 godina na 2027, baš nevjerovatno. Da, da. Šest ciklusa po 51,6 je 309,6. To je tako bez veze, ono. Slučajno. Da. Pa ne bi rekao da je slučajno, nije, znaš. Nema slučajnosti. Nema slučajnosti, slušaj da ti da. Kažem. Kad je Bog pravio nas i ovo sve što vidiš, nije bacao kockice. Da. To je rekao čak i ovaj ludi Einstein, znaš. Da. Nije bacao kockice. I njemu bilo jasno. Pa mu mi leva pravila one matematičke. Matematičke podatke mu svrstavala, razbirala, sabirala, šta je radila već ono, da. Teorija brojeva itd. itd. jeste. Da, pa da, to ne znam koliko ljudi znaju, ali Milena Marić mu je bila, on je sve od nje pokupio kajmak i slavu. Jeste, pa od nje on bio klipan ono, mislim klipan ono. Ne, nije bio klipan čim je to sve postigao, ali u odnosu na to tehničko znanje, ona je bila makerom. Da, da. To nema šta da se kaže bez danjega. Ona je bila Tesla iza njega. Da, da. A evo koliko su te mračne sile uporne u svemu tome. Ono izdavo se i dalje je aktuelno, i tek će da bude aktuelno. Kada su rekli bolest X, ne znamo kakva je, ne znamo koje vrste, ali znamo da je 20 puta bit će smrtonosniji od K19. Kako onda mogu da znaju oni, ako ne znaju ništa o njoj, a baš samo to znaju, da će 20 puta da bude smrtonosnija od K19? Pa šta su oni teli da kažu, Raj, mi znamo, vi ste glupi, oni nas ovako i onako smatraju ovcama i stokom, znaš on. Tako da, šta kažeš nama, ništa oni, ali nije baš stoka tako glupa. Nismo mi baš tako glupi. Jesmo do nekle, ali baš toliko nismo, znaš. Da. Kako se kaže, ko priznaje, pola mu se dodaje. Dodaje, da. Majko, ali moji su nevjerovatni, znaš, u tim lažima. Prema imaju široku lepezu, širok dijapazon laži, prevara i zla koje mogu da nam serviraju, znaš, to je nevjerovatno. Oni su svesni, kažem, da dolazi taj ciklus, eto, i od Armstronga 2026. 7. 8. pravi ciklus ove bolesti o kojoj smo pričali malo pre. I hoće jednostavno da preduprede, znaš, ono, eto, možda Rusi nemaju muda da crveno dugme pritisnu, znaš, i to im pada na pamet. Naravno će Rusi pritiskaju crveno dugme kada budu razvučeni od Norveške do Izraela, do Suetskog kanala, do Irana. Pa znaš ono, šta Rusija ima 150 miliona, razumiješ, treba se bore protiv milijarda ovih sa zapada. Da, da. Znaš ono, imaju Rusi silu, ali kad budu videli, je stani, znaš ono je 8,6 kad počne da se izjednačava i daš da prelazi, a onda će kaže, pa stani, znaš ono, idemo. Da. Onda Vunakić. Onda će bude vesel. I šta oni sad trenutno rade sa tom agendom bolesti? Isto ko što su radili 2020. Da se Raja ne pobuni protiv sistema, da budemo zatvoreni, da ne imamo što manje komunikacije jedni sa drugima, da ne smemo da izlazimo na ono, na paradu, ne do Boga, oni izlaze na ovu paradu, znači da izlazimo na te velike skupove, protestne šetnje itd. itd. što već može u budućnosti da napravi revoluciju. Osetimo se samo u bliskoj istoriji kako su skidali slobu Miloševića, to su bile šetnje, ovo ono levo desno, pa pazi, njega su skidali 8,6 godina, razumeš? Da, da. Da, i sve u tom periodu propada, 8,6, 12,9. Znaš, to veoma
Nije to 86 godina, pa sad da skine. Znaš, ono, tako su govorili o Miloševiću. Sad, ja, o Miloševiću neće nikada skine. Da, da, tako je delovalo, da će on večno... Uvijek. Da, da. Sve jedino što je konstantno je promjena. Znaš, ni našeg ovog najpozitivnijeg borca protiv nepomjanika će da ubiju. Razumeš? Da. Šta ti kažem? Bog je tako namestio i to je to. Ja bih volio da ruski car večno vlada, večno će da vlada onaj pravi car. Da. Onaj glavni car, eto, tako da kažem. Da, da. Ovo će da bude nešto da čisto ojačamo, eto, kao hrišćani, neki hrišćani, barem, eto. Ovaj, pred ono najgore što sledi, na duhovnom nivou, znaš, i fizičkom i kakvom god već on. Me taman kad izađemo iz jednog problema, imat ćemo rast, uspon, bit ćemo svi u nekom elanu, pozitivi. Znaš, ono kako se kaže, labud najlepše peva ovaj, na kraju. Da. Znaš. E to je to. I sad, ko se razume u ciklusu, on to vidi. Ko, i ko iole je duhovan, ne, on može da vidi. Ne mislim duhovan, možda ti je budeš duhovan na onoj drugoj strani. Da, naravno, da, da. Na onoj hermetičkoj strani. Znaš, ali ti ćeš to da upotrebljavaš prvenstveno zarad svog ono, ličnog interesa i tog duhovnog interesa koji ti dolazi. Znaš, a ovde nešto će da uradiš i protiv sebe. Znaš, ono, protiv svoje ljudske prirode. Da, sa te duhovne strane. Jer uglavnom ljudi, zašto se sve ponavlja, zašto mi ne možemo da naučimo nikad ništa iz istorije? Jer nismo živjeli 1000 godina, pa ne možemo da problemo šta će se desiti. Znači, smo imali život od 1000 godina, mi bi videli sve te cikluse i ono ne bi se dešavali ovaj, tip, padovi takvi. Znaš. A s druge strane, on, kako kažu, jedan novčić, dve medalje, pozitivna, negativna strana, pa je tu borba, evo sad vidimo i to zlo. Uskoro će vidimo još jasnije tu čitavu sliku, a jednostavno ne možemo da naučimo ništa iz istorije. Nemoguće je baš zato što nemamo to iskustvo. I što je jako bitno, u svim tim mikrociklusima ljudske prirode, to što vidim je taj lični interes. A što on vodi čoveka, svaki čovjek ima svoj neki lični interes. I ovaj, brdo tih ličnih interesa, negativnih, kada se saberu, znaš, u toj pozitivnoj interferenciji ciklusa, onda se dešavaju te loše stvari, jer ne može, ne možemo svi da budemo milijarderi, a hteli, ne možemo mi, naravno. E, tu dolazi do tog disbalansa i tih jako, jako negativnih lomova. I ciklus samo objašnjava matematički i vremenski kad će da se dese te najteže stvari. E, mi smo sad u tom periodu. Da, da. To prelomnog trenutka, teških stvari u budućnosti koje će se dešavati. I već se dešavaju, rekao sam koliko je ljudi izginulo tamo u Ukrajini. Iranski rat je tu pred vratima. Tu su i ovde i problemi ovde na Balkanu, vidimo. Problemi u Mađarskoj, problemi oko nas, problemi u ovom mekom trbuhu Rusije, to mislim na Azerbejdžan, Jermeniju, Gruziju, taj deo, jako rovit, samo je pitanje, kada će da to Ameri upale, ono, ili ne do Bog Bosna ili nešto da. Od nas. Pa Kosovo, Bri. Da će Balkan da bude, sećaš se kad znači, je Zelenski. Ono, tako da, ovaj rasprodaje Srbiju masovno, Vučići, da. Znaš, s druge strane ni ostali ovi profesionalni političari su ništa ono, bolje ili gori od njega i oni bi isto to uradili, samo što je ovaj tu na vlasti. Da. Jedino što kažem što je ovaj, što je konstantno, to je promena. Znači neće da
večno da bude na vlasti ko Slobe ili Đinđić ili Tadić ili Koštunjavi, ne znam koliko ih je bilo, i Koštunica, i on je levi i desni, naš Toma Nikolić, to se menja, znaš, on ne može on da se zamrzneš ti u vremenu i prostoru, to je nemoguće, znaš, on. Nemoguće je zamrznuti nešto, stalno postoji kretanje, čak ne možeš ni onu, eto, u fizici ne možeš čak ni tu apsolutnu nulu da dostigneš. Nemoguće. Da. Neko je napravio ovo sa mnogo višom inteligencijom nego što mi možemo da provalimo. A kako je rekao Isus, sada gledate kao deca kroz prizmu. A ja kada budem došao drugi put, onda ćete videti oči u oči o čemu se sve ovde radi. E onda će da imamo to trenutno znanje. Ne ono da trebaš da čitaš Dostojevskog ili ne znam, ono Rat i mir ili ne znam šta, treba ti mesec dana pročitaš knjigu, razumeš, oči ti otpadno i da bi shvatio nešto. Da. E, to je ta beskonačna brzina o kojoj sam pričao, gde ti u trenutku, za svakog čoveka, za sve što se desilo, sve ti je jasno. Da. Sad, pitanje je i kakva je tamo vremenska dimenzija, znaš, ono. Da, je to. Jer, da, ovi fizički ciklusi deluju po principu frekvencije 8,6, odnosno pi broju, znaš, on 3,14, da, koje je umnoženo, ono, ili može da bude i umanje, znaš. Ali, s druge strane, enigma broja 7 je neviđena. Njega ne možeš fizički da ovu dimenziju uklopim nikako, evo, barem ja. Da. A on se konstantno ponavlja. I posebno kada ima interferenciju sa 3,14, onda je to bum. Razumiješ? Da, da. I to je 70, 490 godina. Ovaj sad ciklus, najvjerojatnije 49 godina, se konstantno ponavljaju u Bibliji. Iako ovaj zapadna civilizacija posebno, gde mi pripadamo delimično, naravno, pa i čak taj Bliski istok, da gledaju linearno, znaš, ono, posebno na tom profanskom nivou, akademskom, znaš, a nije ovaj linear, nego ciklično, o tome se radi. Da. Ama treba je da se zagrebe malo u Bibliji da se vide, znači nisu samo cikličari, vidjeti to što Armstrong kaže ovi sa istoka. Armstrong bi trebao možda malo pogleda, a pogledao je Bibliju kada je pričao o onom ciklusu o 7 godina gladi, onda je ukapirao da te ciklične promjene nisu samo kod ovih Kineza, Budista, ovih levih, desnih, da, znaš, nego i u Bibliji. Da. Pa znaš što mene isto fascina, što mi je interesantno? Zašto recimo Indija često podržava Izrael, znaš? I tu sam video tu duhovnu sponu između te religije, bukvalno koju su doneli ovi R1, slovenski narodi njima i može da se kaže i ta njihova, da kažem, jevrejska hermetika, mislim, na kabalu, koja ima dodirne spone, ono, jednostavno međusobno, i vidim da oni stalno njih podržavaju, i mnogo ljudima nije jasno zašto je Indija podržava često Izrael, pa baš zbog toga, zato što imaju te hermetičke nauke su spojene od Izrela trenutno do, a dobro, na kraju će shvati Jevreji, ono, da su pojeli nešto, pa tako da. I to je najbitnije, ovo je jako bitna stvar, neće nikada bude mira na Bliskom istoku, znaš, zašto? Pa Jevreji su ubili Isusa, ubili, po znacima navoda, a muslimani ne vjeruju da je Isus Bog, znaš. Da. Druge strane, znaš što neće biti mira na zapad? Pa zato što zapad nema hrišćansku religiju, nego ovu rimsku. Da, da. Ništa ono, vatikansku, katoličku, to je rimska religija gde je veze sa hrišćanstvom. Nema mir, tako? Da. Neće biti ni mira ni ovde kod nas. Jer ne poštujemo Boga, svašta nešto. Jedino što je konstantno je promjena i u tom ratnom ciklusu, tako da mira neće nikad biti. Kako je rekao Isus, nisam je ovde došao donesem mir. Nije nego maču, da. Je li tako rekao? Da, Matej, da. To je to. I znaš ono, kad dođe ovaj na časti pa da predloži Jevrejima za mir da će da bude, neće da može. Znaš, nemaš ti tu silu, bato, da zaustaviš vreme. Da. I da sve bude kako ti hoćeš.
Nepomljaniče, znaš, ti praviš planove, a Bog se smeje. Da, da, da. Baš tako, baš tako. Tako da je ta zla duhovna priroda crna je pod kontrolom, znaš on. Teorije haos, ima svašta i tu i u matematici. I, ne, da. Mandelbrot, brojevi, matematički, svašta tu ima. Da. Kako može da se provole neke stvari. Da ne pričam o ovoj kabali, ovo se više ni ne krio, znaš, ono, kad su ubili ove njihove, onog, rabina i Jicaka rabina i Ariela Šarona su mu bacili onu kletvu Pulsa Denura, ono, imaš na internetu, ne znam da li si gledao. Nisam to, znam da su... Ovo je piši na YouTube, Pulsa Denura, tamo skupili se na groblju ovi jevrijski rabini, nešto, drmaju se priče i tako su ubili i Jicaka rabina i Ariela Šarona, bacili im te kletve, ono, satanističke, ovi su teli da naprave neki mirovne sporazume da, s Arapima, neće li možda, znaš. Što je jako zanimljivo, ja mislim da čak taj rabin, ko je bacio te kletve, on nije čak ni onaj, one su podeljene na one Hazare i na ove druge, znaš. Pa Hazari, Aškenazi, i ovi Aškenazi, Hazari i ovi drugi su ovi Španci, takozvani Jevreji, ovi sa Bliskog istoka, uglavnom mediteranski. Sefardi, jeste, tako je. Što da je on bio čak i sefardski ovaj rabin. Tako da, da. Razumeš kakva je to religija, ono izopačeno, ne veze sa jevrejskom pravom religijom, ne ima veze sa vavilonskom, egipatskom, sa tamo bliskoistočnom religijom, sa našom starom ovde religijom, sa paganskom religijom, sa... Da. I to vrhunska čim funkcioniše, čim su ga ubili. Razumeš, oni to na duhovnom nivou rade, ono, zovu te nečastive sile, i otvaraju portale, razumeš, ono, evo ti CERN i ne znam šta, Znaš, imaš ono Šivu ispred CERN. Da. Stani, ako ste vi ateisti totalni, šta će ti Šiva, boginja Šiva, razumeš, ono, akademci vi ne verujete u Boga, da. Vi verujete u humanizam, odakle Šiva ispred CERNa? Pa šta će ona tu? Pa to je duhovna već stvar, nema veze sa dijalektičkim materializmom Karla Marksa i ovog Engleza. Da, je tako? Da, da. Tako je. Ne bi rekao, ne bi rekao da se ne bave, znaš, i to masovno, čak se sad više ni ne kriju. Evo, ovo što smo videli na olimpijadi, aj to je sad nešto najnovije, videli smo i na onoj engleskoj, u engleskoj olimpijadi, šta su radili sa onim bolesnicima kada su nam predočili da će bude zatvaranje bolesti. Da. Sećaš ono otvaranje? Da, naravno, ono u 16. krevetima, deca i tako to. Da. Jeste i one vakcine i ono sve da. Tako, da. A, evo sada, beli konj, riđi konj, ovaj konj. Da, prave konje od nas, eto. Da. Ne. Ratno stanje. Pripremaju polako polje da mogu da rade tu kao šta hoće. Naravno neće, napravit će džumbos, napravit će darmar, napravit će brljotinu, katastrofu, ali dobro, ima da preživećemo, znaš, on ima nas mnogo, pa će rajat nekada preživi, razumiješ? Da, da. Ne mogu da ih pobiju toliko koliko baš oni hoće, neće da može. Da. Pa... Kažem, tamo 2037. bit će 2 milijarde ljudi manje na planeti nego 2028. prilike. Da. Znači, mi ćemo te posljedice da osjetimo još 10 godina 15-20, da bi se vratili na nivo iz 2028, ono. Mislim na ljudsku populaciju. Populaciju, da. I, znaš, na svim mestima pozicija, znaš šta je užasno to? Što se na svim tim pozicijama vlasti, poluga vlasti, i na međunarodnom i na državnom nivou nalaze loši ljudi. Posebno u Americi ovi da kažemo, ovi Jevreji koji su iz Ukrajine čak poreklom, Viktorija Nuland, njen muž, ne znam, razumeš on? I toliko mrze Rusiju da je to strašno nešto, valjda je još ta mrženja potiče od, da li je to car Jaroslav, ne znam koja ih je polomio, tu Hazarsku državu je,
uništio i ta mržnja potiče još ohoju, ko zna kada. Ja su valjda u Ukrajini videli ponovo obnavljanje te hazarske države, od koje naravno neće biti ništa. Jer čeka se kad dođe ruski car da i se ko preživi da bude sretan da ga vidi. Eto, i ta pravoslavna unija od sedam država. Sedam. Da, da, sad razumem. Evo ga opet taj broj. Nije šest ono koji bi oni hteli, nego sedam. Da. Jedino što kažem, i to neće doveka da traje. To je. Tako, da. Ipak biće, vidi se svetlo na kraju tunela, ali treba do njega stići. Znači... Treba do njega stići, tako je. Jeste, je, baš tako. Znaš, vidi se svetlo na kraju tunela, samo treba do njega stići. Sretni će biti oni koji budu to doživjeli, znaš. Doživjeli, da. Da, baš. Jer, kako, rekao sam ti, jedna žena, kažem, što je meni poklonila ovaj krstić, jedan koji nosi stalno sa sobom, i da je manastir naš, i tamo je bio ruski car. Da. I pričali su monasi sa njim, ovako kao tija, teta, teti, i kažu da je kao Arhangel Mihajl. Tako da sve zna, svuda možda hodi, ne znam šta mi ono napisao. Ja sam pitao, je znaje da će da gubiju. Kaže, zna kao što i naš Gospod zna. I tu je, znaš. To je pitanje, Nemanjić isto je negde sa njim. On će da ga prikaže, ili neki ruski monak, nemo se sveti sad po priči. Ioannis je valjda jedan od onih spavača ili nešto tako, kako sam ja ukapiran. Treba možda neko bolje da mi to objasni, ali jasne su mi ove glavne stvari, znaš, ove, koje će se desiti, i ti trendovi. Teško je provaliti ove mikrotrendove. Tu se Bog mnogo sme, znaš. Da. Mi ga napravimo, znaš kako? Pa nemoj ti objasni. Pa to je. Niko kao ja. Niko kao... I onda... Leva, desna. Leva, desna. Da, gard leva desna. Da. knockdown ono, razumiješ? Da. Direkt aprek. Da. Tako da, eto, braš, drago mi je što neće da im uspeju sve te negativne stvari. Da, svi ti negativni eksperimenti koji će nad nama da izvrše, to mi je, eto, drago. Da se i mi malo smemo njima, eto. Da. Ivice, hvala ti puno na ovom razgovoru. Ništa, hvala tebi što si me pozvao u emisiju. Uvek. Eto, nadam se. Baš još uvek. Nekom gostovanju dok nas ne ugase, ono, znaš. Ne ugase, da. Ili me zatvore, znaš, kao jednoga, disident. Neće, ja se nadam da ipak do toga neće doći. Tako da... Pa kakvi su ovi idioti, ne bi me začudilo ono da se razračunavaju sa neistomišljenicima, znaš. Jer oni kad počnu da gube tlo pod nogama, onda se pretvaraju u aždaje, znaš. Da. Onda se pretvaraju u totalno apsolutističke ono, vladaoce koji hoće sve da urade samo da opstanu na vlasti. Da. Jer ako padnu, gotovi su, raj će da ih sa vilama juri. Da. Će padne pešenje vila. Da. Ali to ne smije da dođe, zato su oni toliko bore da ne dobija vlast, zatvaraj vakcine, ma pravi rat, samo mi da ostanemo, imamo mi bunkere. Podzemne godinu dana imamo tunjevinu da jedemo svaki dan, samo da mi opstanemo na vlasti. Da, to je taj lični interes. Znači, takvi su kao glodari, razumeš? Kao jazavci. Da. Ha, oni nas zovu stoka, evo, mi njih zovemo jazavci i glodari. Da. Šta ti kažem? Da. Hvala još jednom, Ivice. Mi nadam se ćemo biti u prilici još koji put da razgovaramo. Ja baš volim ovako sa tobom da razgovaram. Surovo i iskreno skroz istinu prezentiraš, onako realno zapravo kakva je, zapravo ona jeste, ne ulepšavaš, što je poenta da bi se narod otreznio u kom momentu se nalazimo i u kom pravcu idemo. Da potrebno je to pročišćenje, znaš. Da. Potrebno je, doći će se do tog. Da. Do tog nivoa i do tog vremena, do te vremenske tačke kada će svima biti jasno šta je pesnik hteo da kaže. Da.
Poštovani gledalci, ovo je bila emisija Intervju na kanalu Fenix TV. Do sledećeg viđenja, svako dobro.